Poštovani pratioci YouTube kanala Reči istine, a danas odpočinjemo novu seriju emisija koja će imati naslov Izbor. I moj prvi gost je moj dragi prijatelj Miodrag Miša Blizanac. Kada bi ga onako zvanično predstavio, bilo bi to profesor, pevač, humanista, a naime Miša je nastavnik društvenih predmeta u ŠOS-u Milan Petrović, dirigent inkluzivnog mešovitog hora ISON, osnivač udruženja Vera, ljubav, nada, fondacije Filipus, istoimenog edukativnog salaša u Šajkašu, vokalni solista i pobednik na brojnim festivalima, a najlepše od svega ovoga je suprug i otac troje dece. Inače, rođen u Čurugu, tako da smo po tome komšije, da sam ja odrastao u Đurđevu, a sada obojica živimo u Novom Sadu. I dozvolite mi da kažem nešto lično. Mišu poznajem 20 godina, a prvi naš susret bio je u sinagogi grada Novog Sada na novogodišnjem humanitarnom koncertu koji je vodio pesme već pomenutog inkluzivnog hora ISON. Iako je tada bilo nekoliko pesama koje su pevali, jedna je ostavila jedan poseban utisak kako na mene, tako i na publiku, i bila je to pesma Molitva. Iako ga nisam pitao, nadam se da će mi dozvoliti da je objavim kako bi vi mogli da je čujete. Molitva. Eto, od tada naša saradnja traje. Međutim, to je mnogo više od toga. Mi smo postali bliski prijatelji. Ali ne zbog čestih susreta, nego jednostavno, a neko vam postane drag zbog velikog srca koje ima. Mišo, da li bi dozvolio da, evo, učestvuješ u toj prvoj emisiji, za mene je to novi početak, emisiji Izbor, i da jednostavno te pitam zašto radiš to što radiš? Prvo, hvala na pozivu, Siniša. Nabrojao si neke stvari koje ja ne ponavljam, nisu mi pred očima, pa sam mi ovako nagomilane, deluju mi zastrašujuće sam sebi. Hvala na časti da budem deo tvoje neke priče, znaš da sam vrlo rado se uvek odazivao svim tvojim pozivima i svim našim akcijama. Pa ja mislim da je to priziv koji sam dobio samim rođenjem, samim vaspitanjem, ja sam iz svešteničke kuće. Prosto mislim da su to normalne stvari za svakog čovjeka koji revnuje i u Bogu vidi ljubav i neku suštinu svog postojanja. Ja ne verujem da sam dovoljno dobar da imam takvu neku čast, da budem važan, ali mi je dao Bog neki blagoslov koji ne smem da protraćim. I mislim da i molitva je jedan sažetak nekih mojih misli koje sam napravio pre 40 godina kad sam komponovao tu pesmu, misleći upravo na one kojima fali molitva, kojima fali ljubav, kojima fali ruka, sve ono što ti to radiš, ispovedeš godinama. Mislim, ti si za mene jedan veliki uzor, čovek koji radi predano od srca s ljubavlju, ništa drugo ja ne pokušavam, nego gledajući upravo sve vas oko sebe, koji mi dajete energiju da izdržim. Tako da generalno mislim da sve što radim je malo koliko bih trebao da radim, zato što mislim da svaki talenat je toliko dobar koliko ga mi trošimo. Nedavno sam bio u Kovilju u poseti poznatom novosadskom i srpskom slikaru, inače rođaku moje supruge Gigi Đuragiću, poznatijem kao Dile. Poveo sam svog kuma, koji je inače profesor na univerzitetu u Vašingtonu, a koji je došao u posetu svojoj majci u Vrbas. U razgledanju slika video sam jednu koja je ostavila na mene utisak,
a ne samo zbog umetničkog dela, već je bio interesantan opis slike. Brazda u ravnici. A Mišo, da li je bitno ostaviti trag iza sebe? Pa to samo, svako ostavlja neki trag. Dubok ili plitak, svako ostavlja trag. Ja mislim da trag koji svi radimo jeste naša vera i naša vera i ljubav prema koju ispoljavamo, koju nam je Gospod dao. I mislim da ukoliko je prepoznamo na vreme kao mali, pa i kasnije kada dođe vreme da prosto spoznamo tu svoju blagodat i talenat koji nosimo, da je to ta suština koja nas nagoni na sve te pokrete. A ta brazda je jedan dobar polazak kad otac kaže sinu, kao što je moj otac meni rekao, znaš, postoji jedna priča o Svetom Savi, jednome oraču. Evo to mi je moj otac pričao. Kaže, bio je jedan orač i Sava je prolazio, kaže, tom zemljom i video čovjeka kako sa plugom para, umesto da ore, on je samo dodirivo zemlju i možda par santimetara zemlje podizao i bio je srećen, molio se. Imao je neku svoju molitvu i Sava mu priđe i kaže, pa dobri čoveče, lepo to radiš. Mogu bi još bolje kad bi okrenuo plug da rije zemlju, da prevrće. Pa kaže, to mi niko nije nikad rekao. Pa je onda Sveti Sava okrenuo taj plug i pokazao mu, napravi, stvarno brazda je bila duboka. I Sava je otišao, orač je nastavio da radi. Sava se vratio posle par dana i sreo orača koji nije bio srećen. Bio je tužan. Pa Sava ga pita, pa zašto? Pa nekako to nije moje. I onda je Sava rekao, vrati ti taj plug onako kako si navikao i radi sa verom i sa voljom. Znači svako ima svoju brazdu, svoj plug koji ore. Možemo mi da kažemo da je to isti put, da je to ista brazda, da je slična, da liči. Znači svaka brazda jedna pored druge čine lepotu zemlje uređene. Svake seme koje pada u te brazde različito se hvata, zavisno kakva je ljubav i kakva je molitva čitana. Bez obzira na sve naše savršenosti i nesavršenosti, brazda čini svu ljubav koju mi radimo. Brazda je u stvari ta linija koju mi ostavljamo za sobom. Sad, da li je to linija bogatstva za neke ljude, da li je to linija materijalizma, ja mislim da i tebi i meni ta duhovna linija mnogo važnija nego svo materijalno stanje koje nam negde je potpuno nebitno. Da. A kaži mi sada, odakle je koren zainteresovanosti za decu sa kojom radiš? Pa ne bi ja to puno proširivao. Moj rođeni brat je osoba sa invaliditetom i mislim da svi treba da zavionimo glavu u onaj deo datog talenta ili datog života tamo gde imamo glavni problem. Ja mislim da moj brat nije problem i upravo ponuknut tom idejom ja sam želeo da nađem rešenje i da nađem prosto prostor da u kući u kojoj imamo ne bude roštilj i druženje samo, nego moj brat u centru pažnje. Znači on kao Božje biće i kao moj rođeni brat zavređuje da živi časnim i poštenim životom, iako ga zbog stereotipa koje u društvu znaš najbolje osuđuju i bacaju kamenje. Otprilike kao i u Hristovim pričama gde se osuđuju jadnici i oni koji su okuženi od sveta, a u stvari oni su temelj sveta. Upravo ta brazda je krenula, da je poredim sa brazdom i malo pre ove priče, sa mojim bratom. On je moj početak i moja negde ostvarenje, a s druge strane imam decu koju učim da poštuju svoga strica i da svojim primerom ne pričam drugima da svoje ne vaspitavam i da trebam. Znači, to nešto je krenulo iz kuće. Moj otac je orač koji je bio svešteničkom dužnošću, duhovni vođa naroda. Učio nas je ono što je najbolje učio, da poštujemo prvo sebe i da je Bog u nama i da Bog nije nikakva institucija koja stoji sa strane i gleda šta mi radimo, nego je Bog sve prisutan. On je stalno sa nama, jedino mi njega treba da pustimo da on izađe. Jer mi ga držimo iz krovito, ga čuvamo, a u stvari treba svu blagodat da pustimo, jer taj život je blagoslov. I što pre shvatimo kolika je veličina Gospoda, time u stvari pobeđujemo i ovu brazdu
i ovo sve što radimo. A na drugima je da procene da li je ta brazda duboka, plitka ili bilo kako je ona svoje stereotipe ima. Možda je to lažno sve što radimo, možda je to loše, ali to treba ljudi da procene. Da. Ok, sada si u razgovoru ovom spomenuo oca. Da li on ili možda neko drugi bi ostavio na tebe najveći uticaj u tvom životu? Pa ja imam nekoliko ličnosti koje su jako uticale na moj život. Kad sam bio mali, to je bila moja baba Lenka, koja je bila gimnazijalac još u Kraljevini Jugoslaviji, neko ko je imao puno talente, ljubavi u vaspitanju prema meni. Ja sam bio jako vezan za dedu i babu, pogotovo za majku, kako sam i ja znao, majka Lenka, koja me učila sve i da pevam i da idem u crkvu i vodila me i kao mali sam odrastao u toj kući našoj. A s druge strane, otac je bio jedan muški uzor veliki, kao čovjek koji je ne samo ispovedao veru, nego živeo veru, što je mnogo važnije. Bio je čovjek otvorenog srca, nije sebe ograničavao dogmatima i zatvarao pričama. Poštovao je dogmate, ali poštovao život u ljudima, poštovao je veru. Učio me svaki dan, iako mi nije rekao, gledaj, sad ćeš da učiš ovo. Ne, nego me primjerima, razgovorima sam uticao i slušao sve šta je pričao i doživljavao da svedočimo o njegovim dobrim delima koje je on radio. I zato sam počastovan što sam imao takvog uzornog oca. S druge strane, imao sam jednu moju kumu, prijateljicu, Slavicu Marković, koja je direktor škole Milan Petrović, koja je isto jedan od velikih uzora, velikih učitelja današnjice, žena sa fenomenalnim idejama o rešenju mladih sa invaliditetom u jednoj disperziji velike škole kao što je Milan Petrović. Jedna stamena ličnost, jedan velik čovek, jedan duboki uzor. Znači, ja mislim da u tom svetu tišine koje ona živi kao pedagog i defektolog je veliki tvorac Novog Sada i našeg društva, tu celokupno pričam, ne na Srbiju, nego na ceo svet. Jer mislim da tako male, a u stvari velike žene i veliki ljudi, kao što je moj otac u nekom duhovnoj priči, grade svakidašnjeg čoveka i u njima tkaju tu dobrotu svojim primerima, svojim rečima podstaknuti da pomognu nesebično i da otvore priču svakom čoveku, a ne utičući ni verski, ni materijalno, ni na bilo koji način, nego životom, razgovorom i prosto tim duhovnim autoritetom, ako mogu tako da kažem. I baka, i tata, i Slavica su bili neko ko je uticao. Svi ostali autoriteti kojih sam imao stvarno čast da upoznam, od raznih patrijaraha, vladika, poznatih ljudi, velikih ličnosti kao što Jerotić, recimo, može da se izdvoji, kao što su Lazar Rakić ili Čeda Popov ili Slavko Gavrilović, moji profesori sa fakulteta, pa i mnoge druge ličnosti koje sam imao čast da upoznam tih 80. i 90. i 2000. godina i sada da doživljavam da vidim mnoge velike ličnosti. Stvari, dali su mi tu čast i tu finu brošuru, gravuru po meni, kako da odaberem i da li sam na pravom putu. Imao sam čast da budem uz patrijarha Pavla, koji je rekao, ti dečače treba samo da živiš tu tvoju liturgiju koju ispovedeš, ne treba da se polarišeš, treba da osluškuješ decu i to dobro radiš. Ostani na tom tankom putu, linije kretanja, svi će te ometati, da znaš, neće ti biti lako, ali ako ostaneš, činiš jedno delo koje će ostati tvoje deci u blagoslov. I ja pokušavam da moje deci ostavim blagoslov prepoznatog i blagoslovenog patrijarha Pavla, koji je rekao, to nisu deca sa posebnim potrebama, nego sa posebnim blagoslovom. Ta veličina njegove rečenice u stvari, kada je rekao sledeću rečenicu, blago vama deco, vi vaš invaliditet znate, mi naš ne znamo. Jer nismo svesni i upravo u tim rečima sam ja video početak te moje liturgije koje svaki dan ispovedam radeći na boljitku i na nekom kako bi to sad savremeni tretmanov rekli, standardizacija boljeg života mladih sa invaliditetom u društvu koje ja ne razumem šta bi to tačno trebalo da znači, shvatam materijalno, ali duhovno, shvatam da mi u stvari ne poštujemo tu decu i učimo sebe kako da poštujemo decu, a ne deca da uče od nas. To su stvari koje mi u stvari zamagljujemo
današnje društvo i pokušavamo da od sebe napravimo ili mučenike ili neko ko je jako važan u dečijem životu, a u stvari nije. To ne znači ništa biti uzor ako ne živiš život i ne osluškuješ decu koja su pored vas. Možda će ovo izgledati malo lično pitanje, ali kako povezuješ veru u Boga i rađanje te dece sa kojima radiš? Ja mislim da je to potpuni blagoslov. Ja mislim da je to potpuni blagoslov. Znači imati takvo dete, to je znači približiti se Gospodu, jer Gospod daje svakom onoliko koliko je jak. Ja mislim da je puno jakih ljudi koji ne prepoznaju svoju veru i svoj talenat koji su dobili od Gospoda. Ja uopšte ne mislim da je to kazna i mislim da ljudi kontraproduktivno i kontramaterijalno priči, upravo ako smo duhovna lica i ako verujemo u Gospoda, prvenstveno verujemo u njegov blagoslov. Blagodat se izliva na svakog. To uopšte nije loša stvar imati dete sa invaliditetom, nego je to blagoslov, jedino nam je slaba vera. Petre, hodaj po vodi. Petar je hodao dok je verovao. Svi mi, kad je sigurica, hodamo, a kad je loše, mi tonemo. Ne smemo da tonemo, ja verujem da moj brat može. Moj brat je pokazao 100 puta da može razne stvari, da bude samostalan, da živi u ovom društvu i da se hrani, da jaše konje i da pravi rezultate koji su uporedivi sa nama i da mi to ne možemo nikada da poredimo sa bilo čim. Ali meni je važno da je on srećan, da je samostalan, da je slobodan i da je deo društva. A šta misliš, da li je to kada se susretnemo sa ljudima sa kojim će ti svakoga dana u kontaktu, da li je to možda test da se vidi kakvi smo mi? Pa zavisi kako doživljavate. Ja samo vidim u cijelom tom stvari boljitak, da će meni biti u druženju sa njima mnogo bolje, mnogo čistije, da ću ja posle toga naučiti mnoge stvari. Ja svaki dan učim od dece. Teško da oni nešto uče od mene. Ja pokušavam samo da ih usmerim, da osluškuju, da slušaju, da čuju, da rezonuju. Iako je to nama, ljudima, po mišljenju rečeno da oni su deca sa invaliditetom i sa mentalnim smetnjama i šta bi oni mogli. Međutim, taj duhovni, ko gleda duhovnim očima, vidi u njima u stvari neko koga mi treba da učemo. Jer deca koja su slepa, slažu boje, pitamo se da li mi istim očima gledamo na te boje. Oni koji su gluvi, a čuju muziku srca, to je opet nešto što mi ne čujemo. Znači, kad poslušate i kad pustite tu decu i njihove blagoslove, shvatamo da smo mali, da smo nebitni, da mi u stvari smo u podređenom položaju u odnosu na njih. Ti ljudi, roditelji koji su dobili taj blagoslov, ne prepoznaju, većina ga ne prepoznaje, doživljava to kao ličnu tragediju, mislim da su zabludi neverovanja i mislim da njihov život je uzaludan dok god ne poveruju, da shvate da sve što rade sa decom rade za njihov boljitak i da svaki trud, osmeh i razumevanje, dobra reč, topla, u stvari treba da bude suština njihovog života. I znaš, i svesni smo svi da se mnogo toga događa u ovom svetu. Kad bismo počeli da nabrajamo, lista bi bila jako dugačka i ne bismo došli do kraja. Kada bi mogao, šta bi ti popravio u ovom svetu? Pa ne bi ja ništa popravio u svetu. Znači, svakome je dato da bude dobar. Nisam ja Gospod da dajem i da svoje mišljenje. Na meni je da živim moj život ispravan i koliko god mogu pravedan i onako kako sam vaspitan i da učim samo svoju decu putem. Nije meni dato da menjam druge. Ja imam pravo kao profesor u školi da podstaknem i da kažem jedan puta neku moje usmerenje i moje mišljenje, ali ništa više od toga. Zašto? Zato što se svi smatraju pozvanim da danas govore mišljenje da upiru. Svako ima od nas kao učitelja i crkve i škole i vaspitanja i svega jednom pravo da kaže i da utiče na ljudi. Ljudi biraju svoj put. Ljudi su mnogi izabrali rat. Zanemarili su svoju decu, ugrozili su stavove i živote svoje dece. Ja tu ne mogu ništa. Ja mogu moju decu da učim i ja mislim da je svako dobio tu leptu i taj zagrljaj da razmišlja o sopstvenoj duši, o sopstvenom životu i o sopstvenoj porodici. Nisam sebičan. Ja bih da pomognem svakome. Ja trudim se da je moja kuća otvorena 24 časa za svakoga, ali ne mogu nikog prisiliti da menja mišljenje i da bude kao ja. I ajde
još jedno pitanje. Koja bi bila tvoja poruka za mene, a i za sve one koji će te slušati u ovom našem razgovoru? Pa, upoznajte Sinišu i pustite ga da razgovarate. Naučit ćete od njega mnogo. Siniša je čovek sa mnogo iskustva, sa puno vere, čistoga srca. Dobar čovek, dobar prijatelj i dobar komšija. Ako takvih prijatelja imate bar troje, a to su majka, otac i Siniša, ja mislim da je to dovoljna porodica da budete bolji čovjek. A ti si sad prešao da hvališ mene, ali... Ne hvalim te, tebe ne treba hvaliti. Treba podstaći da bi bio čist i na pravom putu. Jer sa ovim podcastom koji krećeš, bit ćeš uzor mnogim ljudima i ako skreneš sa tog podcasta možeš samo štetu napraviti. Znači ti sa tvojim podcastom možeš puno toga da dodirneš u ljudima i treba da budeš na putu, bez obzira što će biti tu raznih uticaja, slučajnih trenutaka i bilo kakvih situacija. Da je Gospod birao situacije, nikad ne bi bio Gospod. Bio bi samo čovjek na zemlji. Ali kad hoćemo da budemo na tom putu, on je svojim primjerom radio stvari kojima je držao se tog puta koji je zacrtao i koji je verovao. I nama pokazao, ni na koga nije uticao. On je samo svojim primjerima pokazivao šta mi sve možemo da uradimo ako imamo čistu veru. Mišo, puno ti hvala za iskustva i poruke koje si podelio sa nama. Hvala vama. I moj utisak i zaključak koji sam stekao sada slušajući Mišu jeste da ono što si doživeo je najveća vrednost, jer možeš druge da razumeš. Pozdrav svima vama, doviđenja u novoj emisiji, a Mišo, za tebe neka Gospod bude sa tobom i neka te vodi u svemu onome što činiš za bližnje. Hvala i vama što ste me pozvali. Pozdrav. Prijatno s Bogom. Molitva